Vodeću ulogu u širenju panike među građanima i ovoga puta oko koronavirusa imao je penzionisani epidemiolog koji je istu ulogu imao i 2017. godine, kada je narod plašio malim boginjama. Dr. Predrag Kon, kao i ministar zdravlja Zlatibor Lončar, koji je već najavio spasonosnu srpsku vakcinu koju treba da proizvede devastirani Torlak. Kako komentariše situaciju nastalu posle pojave koronavirusa kao i situaciju u našoj zemlji nastalu posle izbijanja epidemije u svetu, pitali smo neuropsihijatra doktora Jovanu Stojković. To je situacija panike, dakle ovde više ne može da se izvesti ni o jednoj bolesti, naročito zarazno i bez neke dodatne panike u medijima. Mislim da je to apsolutno kontraproduktivno, ljude treba obavestiti kako da se štite od toga, da imamo neku racionalno i normalno izveštavanje, međutim naši tabloidi to koriste opet za neku tabloidizaciju cele teme, tako da se zaista ta panika među ljudima mogla osetiti, ja sam čak i među mojim pacijentima osetila da smo krenuli na odeljenju da pričamo o koronavirusu, da neki nisu hteli da odu na vikend ili na otpust jer su se bojali koronavirusa, što ipak mislim da je preterano, s obzirom na to da taj koronavirus nije ni došao u Srbiju, kakav je i koji je, to ćemo tek da vidimo. Dakle, one informacije koje imamo za sada je da je 2% recimo ljudi da premine nakon što se inficira, što je opet neki broj za koji ne možemo da kažemo da je to baš smrtonosna bolest. Jer vi kad kažete da je nešto smrtonosno, očekujete da ljudi padaju po ulicama. Ali se taj strah i panik uvek koriste kada su te epidemije u pitanju, naročito kada se predlažu neki lekovi ili vakcinacija po tom pitanju. Tako da je to već postoji jedan stil na koji smo navikli, izveštavanja histeričnog o tim stvarima, dok mnogi druge stvari, možda čak i ozbiljnije, idu negde ispod radara, počev od karcinoma, broja bolele deci i tako dalje. Volila bih da to bude malo umerenije i da se svakome da mesto koje pripada, dakle svakoj stvari koja se dešava što se tiče zdravlja našeg stanovništva. Mi neke stvari namerno guramo po tepih, kad kažem mi ljudi, dakle koji vode medije, a neke se namerno izbacuju u prvi plan, verovatno zbog nekih interesa. Trenutno nema raspoloživih vakcina koje bi mogle da zaštite od infekcije ljudskim koronavirusom. Smanjivanje rizika od infekcije može se postići čestim pranjem ruku sapunom i vodom najmanje 20 sekundi, izbjegavanjem diranja očiju, nosa ili usta neopranim rukama i izbjegavanjem bliskog kontakta sa bolesnim ljudima.